Extreme football. Extreme football. I flipped the game and we made it our own. Extreme football. Took it to another level, now we hit a new zone. Extreme football. I made a fair play, now we're taking the crown. Extreme football. Do it with the team and we're taking it home. Extremely football. Dobro jutro svima. Dobro jutro, sine. Jesi lepo spavao tad? Odlično. Hvala, Izabela. Evo, Semi, našao sam ti đačku knjižicu. Izgubio si je? Da. Ne mogu da verujem. Morao si to pred njima. Baš se čudno zahvaljuješ. Ne brinite, svakom se nekad desi. Nego, jel dolazite da gledate meč? Jel ti to ozbiljno? Samo ne roditelji. Semi, ne govori punim ustima. Sutra igrate protiv magičnih. Biće sjajan meč. Mogu tada dođu. Ne, kakav blam. Lepo što se tako raduješ. Baš lepo od tebe. U svakom slučaju, sutra ne možemo. Jao, da, u pravu si. Morat ćemo neki drugi put. Sjajno, drugi put. A sad bolje da krenemo na trening. Semi, jesi sredio sobu kao što si obećao? Ne govori punim ustima, spremi sobu. Zašto uvek ja, ne tag? Možda zato što njemu ne moramo 10 puta da govorimo da nešto uredi. Uvek sve isto. Tag je divan, savršen u svemu. Dobro, raspremit ću posle treninga. Evo, obećavam. Semi! Ma daj, mama, molim te, molim te. Kad se vratiš, bit ćeš umoran i nećeš ništa uraditi, znam te. Kunem ti se, mama, neću biti preumoran. Ma daj! I sklonit ću sve cipele na mesto. Čak ću i da postavim 100, a da mi ti ne kažeš. Dobro, važi, kreni. Zakasnit ćete. Hvala, mama. Ali ne zaboravi, Semi. Obećao sam. Ne brini, časna reč. Jel se sećaš onog filma što si pravio? One meč protiv magičnih koji si isto igrao na parkingu? Ne, Semi. To na parkingu je bilo protiv ninđi. Izvini, gost sam savršeni. Jel ti nema šta drugo da radiš dok pričam sa drugom? Dobro, izvini što te uznemiravam, gost sam gunđavi. Šta je bilo s tobom i tagom? Ništa. Uvek mora da bude u pravu. Sve radi bolje od svih. Stvarno mi ide na nerve. Bez mentora. 5, 6, 7... O, čoveče. Tag, hej, tag. Jel tačno da si oborio rekord u najdužem driblingu? Pa da, ali to je bilo odavno. Otkud ti znaš za to? Sa interneta. Kad je to bilo? I kako si uspeo? I gde si uspeo? I koliko puta si šutirao? Dobro, Joey! Pusti ga da odgovori! Valjda sam bio tvojih godina, ali ne sjećam se koliko puta. Hoćeš da nam pokažeš, tag? Hajde, molim te. Pa, dobro. Wow, koliko je cool! I još uvek držiš rekord? Sigurno ga je neko već odavno oborio. A pa šta je to tag iz doba Jure? Sigurno je bilo pre našeg rođenja. Pa, nisam valjda toliko star. Ima 17 godina, nije prestar. Pa jeste prestar da igra s nama ekstremni fudbal. A kad se završi sastanak fan kluba, podsjetit ću te da treba da se spremimo za izazov. Šta je, Semiju? Jel ustao na levu nogu? U nekoj svađi sa tagom. Ne znam oko čega. A kad Joey tako obožava taga, sigurno je još gore. Strava si, ja bih da jednog dana budem dobar kao ti. Dobro, pokazat ću ti. To! Sa koliko godina si počeo da igraš? Pa, otprilike, ko ti sad? I misliš da ću moći da budem kao ti? Hteo bih da budem baš kao ti. Nje, i ja bih da budem kao ti. Kao da ima neki poseban talenat. Pa, ima. Tag nije kao ostali. 5, 6, 7... Znaš, Joey, važno je da budeš svoj. A još je neverovatno skroman. Misliš da ako budem svoj, mogu da budem kao ti? Ti ne razumeš šta je sad rekao? Pa da, mislim da da. Moram da budem svoj, kao tag. Ali ako radiš sve kao on, onda nisi svoj. Ti nisi razumela. Samo treba da budem svoj, baš kao i tag. Da bih bio isti kao on. Dobro, odostajem, nema svrhe. Dobro, probat ću ponovo. 1, 2, 3... Slušajte, ljudi, danas magični biraju izazov. Jeste smislili, Cassidy? Da. Tokom sutrašnjeg meča, osim sudije, niko ne sme da razgovara s igračima. Niko, a naročito ne treneri. U redu, ekipo? Šta? Ali to znači nećemo da... Nećemo smeti da pričamo sa tagom. Nije nam to problem. Šta? Izazov je prihvaćen. Tokom utakmice niko neće smeti da razgovara sa igračima. Sem, naravno, sudije. A koji ste teren izabrali? Ja predlažem promenadu.
Da li se svi slažu? Nema problema. Onda se vidimo sutra na utakmici. To je bila sjajna ideja, Cassidy. Izazov je strava. Znam. Bez taga, oni su luzeri iz ekipe, nemaju šanse da pobede. Pa, idemo u centralu. Što si tako brzo prihvatio izazov? Nisi nas čak ni pitao. Opušteno, to je samo još jedan izazov, kao inače. Ne smemo da pričamo sa tagom tokom celog meča. Čoveče, šta ćemo da radimo? To je izazov, takva su pravila. Idemo da vežbamo. Ali ovo je nemoguće, bez tebe smo gotovi. Dobro, shvatili smo, tag ti je novi superheroj. Ali on nije sa nama na terenu, mi smo igrači, a da vas podsjetim, već smo pobeđivali magične. Moramo dobro da se pripremimo, a pošto se pripremamo sa tagom, znaćemo šta da radimo tokom utakmice. I još nešto, magični nemaju ni trenera, jel da? A to ih ne sprečava da pobeđuju. Samo tako, nemamo trenera, a izazov je da pobedimo one hvalisavce. A jeli? Pa, nemamo izbora, to i jeste izazov. Moramo da uspemo bez njega. A da više ne govorite o meni kao da nisam tu. Dobro, idete, još mogu da vodim trening. Da, tak, stižemo. Najbolje će biti da imamo dva ili tri plana igre, tako ćete... Čekaj, šta radiš? Ne smeš da nam pomažeš, ne smemo čak ni da pričamo s tobom. Tokom igre, ne tokom treninga. Tačno, a svakako će nam biti potrebna njegova pomoć da se pripremimo. Ali razmislite, ljudi. Najbolji način da se pripremimo za meč bez trenera je i da treniramo bez njega. Jeste, moramo da se spremamo kao da je ova situacija sa mečem. Misliš kao sad? Odmah? Ne mogu da verujem. Ne možemo da vežbamo bez njega. Već moramo ceo meč da igramo sami. Kako god vi hoćete. Ako tako hoćete, ostavit ću vas. Ne! Nikako, niko neće da ti odeš, jel da? Naravno da ne. Mi ne. Pa onda dobro. Idemo na teren. Kao i obično, najvažnije je da igrate kao tim. Moramo da igramo zajedno. Protiv magičnih, najvažnije je, kao što znate, timski duh. Da, timski duh. Hej, nisam znala da smo timski usvojili papagaja. Da, papagaja s naočarima. Samo hoću da pomognem, ljudi. E pa, ne pomažeš. Šta je tebi danas? Treba da slušaš šta tag ima da kaže. Sutra imamo meč, mnogo je važno to što nam on govori. Ajde dosta s tom tag pričom. Prestanite više da se svađate. Jel treba da vas podsjećam da moramo da spremimo plan igre za sutra? Ine si u pravu. Šta ti misliš, treneru? I ti si sad na njegovoj strani? Ne mogu više da slušam ko je na kojoj strani. Ja sam na strani ovog tima. Slažem se. Ne treba da bude o tome ko je na čijoj strani. Svako ima svoju ulogu u ekipi. Trener je tu da trenira, a kapiten da omogući da svi igramo kao tim. Tako je. Svako ima svoju ulogu, a svi moramo da igramo kao tim. Jeste meni čini ili ovdje ima nekakvog odjeka? Aha, mnogo smešno. Da, važi. On kaže da igramo kao tim. Kao da to već ne znamo. U ovom meču je izazov da ne smemo da razgovaramo s tobom. Zato ćemo se ispremati bez tebe. Tako će biti kraj priče. Ali... U redu. Ako će vam to pomoći da se spremite, ostavit ću vas. Stvarno mislim da nam to neće pomoći. Naravno da hoće, vidjet ćeš. Greg i Ines, radite na pasovima u trku i ne zaboravite da kontrolišete loptu. Luna i ja se koncentrišemo na napad. Greg, moraš više da napadaš. Uzdržavaš se. A ti, Luna, bolje kontrolišiš šut. Bolje je. Evo, jel sad bolje? Hajde, dodaj! Dodaj! E, Luna, vidi ovo! Nije loše! To nije dovoljno dobro. Hej, Joey, ajde malo treniraj umjesto da komentarišeš. Jel? Pa treniram. Gledaj, 1, 2, 3, e, Luna, jesi tu? 4, 5, 6... Ej, jel treniramo ili ne? Ako hoćeš da radiš kotak, moraš manje da pričaš i mnogo da vežbaš. A da prestanete da se koškate? Da, ali ja samo hoću da pomognem. Ti meni da pomogneš? Pa da, kad već tag ne može da nam pomogne tokom meča, neko mora da zauzme njegovo mesto. Neko koga dobro poznaje. Naprimjer ja. A što ti? Kako tag kaže? Kapiten i trener moraju da rade zajedno. Ali nije moguće u isto vrijeme biti trener i golman. Eto ti. Nemamo trenera. A za to si ti kriv. Hajde, sve da nisi idemo. Oterao taga, ne bismo ni bili u ovom sosu. Ja? Nisam ga ja oterao. Samo sam poštovao izazov. U pravu si. Bez taga su ovi luzeri iz ekipe skroz izgubljeni. Da, to je sigurno. Nemaju šanse protiv nas sutra. Strava si, jedva čekam. Pa? Šta sada radimo? Pa, sad je svakako već kasno. Moram da krenem kući.
ali nemamo čak ni strategiju za sutra. Da, treniranje bez plana igre nema smisla. Šta onda da radimo? Ne brinite, plan igre je potpuno jasan. Da pobedimo one hvalisavce. I, jel sve bilo u redu na treningu? Da, jeste sjajno, što? Samo pitam, malo sam se zabrinuo za vas, to je sve. Kako to misliš zabrinuo? Misliš da ne znamo kako da igramo bez vas, gosan savršeni? Ja to nisam rekao. Priznaj da si to pomislio. Hej, momci, jel taj meč i dalje sutra? Da. Izgleda da ćemo Izabela i ja ipak uspeti da stignemo na meč. Molim? Šališ se. Roditelji nam dolaze na meč. Kakav blam. Pa, timu će možda dobro doći podrška, zar ne? Hoćeš prestati? Prosto priznaj da je loša ideja već jednom. Semi, ne razgovaraj tako s bratom. Nije mi on brat. Idi u svoju sobu da se smiriš, umjesto što si tako nepristojan. Sjajno. Sve vreme me maltretira, a sad sam ja kažnjen. Nemojte sutra da se mučite da dolazite. Ne trebate nam ni vi, ni druga podrška. Oh, stvarno ne znam zašto je ovakav. Izvini, Tag. Ne mogu da verujem. Gledajte svi! Jel ja to sanjam? Malo sam promenio izgled, to je sve. Jel uopšte vidiš nešto bez naočara? Ne, ali nosim sočiva. Ni ne izgleda loše. Da, malo me podsjeća na neko. Gde uopšte Tag? Nije to sad važno, čeka nas utakmica. A izazov je da pobedimo bez njega, tako da nije naš problem gde je on. Protiv magičnih nam je najbolja konfiguracija 3-1. Greg, ti si u odbrani, a vas troje u napad. A, važi. Držat ćemo se naše taktike 2. Dvoje u odbrani, dvoje u napadu. Nikako! Tak to nikada ne bi tako radio. Postavio bi Ines napred da Luni pomogne u napadu. Ajde, prestani da glumiš Taga. Mnogo je bolje da Greg pomaže Luni u napadu. Hajde više, ljudi! Odigrajte! Dobro, spremni ekipo. Svi vas čekaju. Da, da, spremni smo. Teren je cela promenada. Gol za ekipu će biti na jugu pored glavnog ulaza. Gol magičnih je na severnoj strani kod gradilišta. Menjamo strane na poluvremenu. I zapamtite, u ovoj igri je zabranjeno razgovarati s igračima. Osim da ih ohrabrite. Spremni? Luna! Pa šta radimo? Je li igramo 3-1 ili 2-2? Nemam pojma! Nema veze! Počelo je, moramo da... Luna, dodaj! Ali je li igramo 3-1 ili 2-2? Igramo 3-1, Greg, ostani u odbrani. 3-1. Dobro. Greg, ostani u napadu. Sad mi kažeš. U redu, imam ovo. Dobro, opušaj. Evo, stižem. U redu je, Greg, nazad u odbranu. Hej, Greg, šta to radiš? Moramo da forsiramo napad. A kako to sada uradim? Hajde, moramo da se pokrenemo. Ines, nazad na odbranu. Greg, idi do levog krila. Ne daj im da prođu. Ne, Greg, drugo levo. Tvoje desno. Moje levo, tvoje desno. Čekaj, ne razumem. Vrati se na go, Joey! U redu. Nemate šanse. A sad stiže lop. Ne! 1-0 za magične. Bravo! Nije dobro počelo. Šta ti uopšte radiš, Joey? Pa moramo da se pregrupišemo, ljudi. Ako ne slušate uputstva, magični će da vas ugaze. Morate strateški da razmišljate. Dobro, dosta je. Već sam rekao Tagu da ne dolazi, samo mi fali još njegov dvojnik na terenu. Ti si mu rekao da ne dolazi? Odakle ti ideja da to radiš? Pa, samo je bilo... On je bio kriv! Išao mi je na nerve sve vreme! Znači, mislio si samo na sebe, a ne na tim! Pa nije to ništa promenilo. Ne bi ni mogao da priča sa nama, sećate se? Hajde, idemo! Joey, ostani na golu, svi ostali u napad. Kakva sjajna strategija. Ekipa vraća loptu u igru! Hajde! Ne! Nazad u odbranu, brzo! Odlično, Semi! Hajde, Semi! Pucaj! Pablo, sad ti! Previše meko! Pazi na Grega! Zaustavi ga, Joey! Dosta je! Joey, idi do Lune, skroz je otvorena! Hej, Tag, predomislio si se. Ipak si odlučio da dođeš na meč. Pa, nisam hteo da ih zbunjujem, ali sad vidim da se neće mnogo promeniti. Radije ću biti s njim.
Ej, eno Taga! Gledajte, ljudi, Tag je došao! Gledat će nas kako igramo! E, stvarno puno! Čuj, Tagi! Oda! Tag, jesi video? A vidi ovo! Radio sam na driblingu! Joy! Ne! Ne! Gol! Magični vode sa 2-0! Izvinite. Poluvreme, promena strana. Baš lepo, ekipo. Jednički, izgubljeni su bez milog Taga. Hej, ljudi, čekajte me. Jesi video šta si uradio? Vidi, izvini, ne znam šta me je spopalo. Nisi ti kriv, Joey. Problem je što nismo organizovani, a to je zbog Semija. Zbog mene? Zašto zbog mene? Joey se ovde pravi da je Tag. Zbog njega trčkarate i ništa ne radite. Ne, ti si taj koji ništa ne radi. Ti si u toj svađi sa Tagom i samo misliš na to umesto na tim. Sve je to zbog tebe. Ti si ga oterao sa treninga i rekao mu da ne dolazi danas. Ti si kriv. A sem toga, Tag je sjajan lik. Ne znam šta je s tobom. Očigledno nije vama, brat. Uvek je gospodin savršen i uvek radi sve što ga zamole. Pa onda ti imaš mnogo sreće. Čoveče, hoću i ja takvog brata. Ma jeli? A zašto? Sigurno radite svakakve cool stvari. Da, pretpostavljam. Sigurno te svačemu uči. Da, dobar je, stvari je... Ne možeš da kažeš da nije tako, Semi. U pravu ste, nije loš. Baš lepo od tebe. Tag, nisam te video. Šta to radite? Ne smete da pričate sa njim. Hej, Paul, varaju. Nije tačno, nismo ništa rekli. A i svakako je poluvreme, zar ne? Poluvreme nije tokom igre. Ma važi, poluvreme je i dalje deo igre. Cassidy je u pravu, čak ni tokom poluvremena ne smete da pričate. Oprezno, ekipo, gledamo vas. Čekaj, mislim da imam ideju. Mislim da znam šta je, Semi. Komunicirat ćemo telepatski, jel da? Slušajte, moramo da se zapitamo. Kad bi Tag smeo da priča s nama, šta bi nam rekao? Rekao bi nam da na terenu nije video pravi tim. Da bismo čak iz klube bili efikasniji od onog što smo radili. Rekao bi nam da u pravom timu igramo zajedno, a ne svako za sebe. Takođe, rekao bi nam i šta da radimo. Tako je. Rekao bi da pravi tim igra zajedno, a ne svako za sebe. Baš tako. Trčimo na sve strane, a ne slušamo jedni druge. A protiv magičnih prosto tako ne možemo. Moramo da igramo zajedno, ne jedni protiv drugih. Lepo kažeš, kapitenu. Hajde, idemo. Nemoj pojma. Dakle, kao što Tag malo pre reče... O, ne. Dosta više, papagajko. Tag je rekao i da moraš da budeš svoj. Misli na to umjesto da ponavljaš šta on kaže. I još nešto, gol ti je na onoj strani. Znaš, Joy, važno je da budeš svoj. Da budem svoj? Naravno, to je to. Verovatno treba da skinem sočiva. Spremni, idemo! Semi, drži! Pazi na Otera! Hvala, oterasit ću ga se. Zaboravi, Semi, tvoji trikovi kod mene ne vrede. Stvarno, misliš? Možda, ali ja nisam sam. Ines! Moja! Pazi na Pabla! Ines, ovamo! Evo ide! Ne pokušavaj palčice, nisi dovoljno visoka. Baš si na sve strane. Neka neko preuzme ovo. Evo ja ću, hvala! Emi, šta to radiš, kakva glupost! Ne! Ode, ne! Gol za ekipu, 2-1! Tako je, samo tako! Tako je! Fajno, hajde, mrdni malo! A moja? Greg, pazi na Cassidy! Samo sanjaj, lepi! Drži se, Greg, stižem! Svi, držite, hajde! Hajde, ljudi, zaustavite je! Ne brini, tu sam! Joey! Evo, cool, Semi, hvala! Dodaj, Joey! Hej, ovamo, otvorena sam! U dubinu, skroz! Dodaj, Joey! Luna, uzmi! Dobro, ovamo! Izjednačenje, 2-2! Možemo mi to! Hajde, budite se, treba nam gol! Brzo, nema nikog u odbrani! Joey, pazi! Svidjela vam se? Bravo, Joey! 30 sekundi do kraja! Nema šanse da ćemo ih ovde pustiti, ljudi! Svako neka uzme jednog igrača i neka ga čuva, jasno? Da!
Gori si od lepka. Da, da, pa navikni se. Pa šta ćeš sad, Joey? Vreme ističe. Joey, važno je da budeš svoj. Ha? Šta radiš? Joey, šta to? Ja ne mogu da verujem. Nemojte da stojite tu. Za njim! Idemo! Ne, ljudi, čekajte. Ne svi u isto vreme. Jao, čoveče. Hajde, ljudi, stignite ga. Moramo da ga stignemo. Vidimo se. Ne! Ne brini, Joey, nisi sam. Skloni mi se već jednom. Pobeže mi. Stiže ti vode. Joey, sredina! I pobednik je ekipa, 3-2. Dobili smo! Tag, izvini za ono što sam ti juče rekao. Nema veze, zaboravi, ponosim se tobom. Odlično razmišljanje u poslednjem potezu, sjajno je bilo. Prekini, pomislit će da je najbolje na svetu. Da ne preterujemo, već je najbolji golman na turniru, to je prilično dobro. Hej, samo sam slušao Tagov savet, slušao sam unutrašnji glas, čuo sam šta mi govori i konačno razumeo. Mada je malo potrajalo.